nisam te čula. A dobro, ajde, šta si pričala pre neki dan, je veza, brate. Šta sam pričala pre neki dan, šta? Ma malo pre šta si pričala, slab ti je net, ništa te ne čujem. Ja sam mislila da pričam sa Dimitrijem. Ne bi se ni javila uopšte. Halo. Što se ne bi javila? Pa ne bi se javila uopšte da me nisu oni zvali. S obzirom da imam poštovanje prema toj kući i prema ljudima koji stoje iza celog projekta, onda sam se javila. Inače se ne bi javila tebi uopšte. Što? Šta što? Što? Što je sad kako ti da skrozi? Tamo prsto skrozi ili što? Šta se dešava? Prsto sam ja odavno, brate. Šta? Prsto sam ja odavno. Pa prsto si odavno, znam da si prsto odavno. Zato je za kako te nije sramota, ono uopšte da zoveš. I da pominješ moje ime, rekla sam ti pred ulazak da ne pominješ moje ime. A, ti si mogla da ješ u studiju i da daješ izjave, pa šta onda? Šta kažeš? A ti si mogla da daješ izjave i da ješ u studiju? I šta sam u studiju, kažem ti samo iz poštovanja prema Pink televiziji. Zato što sam bila na Farmi 3. I zato što su me ljudi zvali. Nisam išla zbog tebe, sigurno. E, serio? Pa ja sam sve kako stoje stvari i to je to. Pa šta si rekla Gajiću da ti nisam rekao da ulazim u zadrugu, da ovo, da ono, šta pričaš? Pa da, nisi mi rekao uopšte da ulaziš u zadrugu, što si na Farno. Uradio si to na kukavički način i to si ti, pokazao si svoje pravo lica posle 10 dana. Ja sam bila u šoku na početku, zato sam mi rekla novinarima da uopšte ne znam na čemu sam, zato što sam bila u šoku, bukvalno nisam znala da ćeš praviti gluposti. S obzirom da si posle 10 dana već pokazao svoje pravo lice, skinuo masku, ja sam shvatila s kim sam izgubila godinu i po dana. I to je to. Šta sam uradio posle 10 dana? Šta sam uradio posle 10 dana? Šta ti još nije? Šta sam uradio posle 10 dana? Ajde. Šta si uradio, pitaš? Da. Ja ne znam. Ne pratim to, mene ljudi bave, šta je, mene stvarno mi zanima. Tako sam da pričaš. Alo? Da, čujem te. Stani se, kurčiš tu. Pa ja se ne kurčim, jer ti je jasno sad sve, pošto ja nemam ni mnogo vremena sad da pričam s tobom. Dobro, ispoštaj mi, brate, još par minuta imam, brate. Dobro, kaži mi, samo sam u programu, ja li šta? Nisi u programu, šta ti je? Dobro, ne bih to, svakako bih isto rekla šta, da ti stražio kao da ne budem u programu, da se ne bi obrukao, obrukao se ti svakako. Ja ti želim svu sreću, čuti samo tamo i možeš da nađeš devojku koja ti ne zna iz spoljnog sveta. Koju devojku? Alo bre, koju sam ja devojku našao, ga retarde ja. Nemoj da me nazivaš retardem, kao prvo devojku. Koju devojku sam ja našao? Nemoj da me nazivaš retardom, ja ne znam kako ti nije sramota uopšte da okreneš moj broj. I da pominjaš moje ime uopšte posle svega kad si pokušavao od jedne do druge, video si da ne možeš i onda si se setio kao mene, šta ti misliš? Jel ti znaš gde sam ja? Ja znam gde si ti si sam birao da učinamo. Ti znaš koja je priča bila na Farmi. Ti tako pokazuješ svoje pravo lice, voliš jednu devojku, spavaš sa njih 10. Ti normalna bre, s kim sam ja spavao? Pa nisi spavao zato što te neće nijedna, sve znaju ko si šta si napadu, alo. Ne razumeš? Ti si mene spasila, hvala ti puno na tome, znaš. Iskreno da nisi još, možda bi se još vuka s tom, ovako sam se ponovo rodila. I mnogo ti hvala na tome, eto, jedno na tome mogu da ti budem zahvalna. I to je to. E, pa dobro, barem nešto. Šta ima još? Eto, jel trebaš nešto? Šta ima još? Šta? Šta ima još? Šta ima novo? Šta ima još? Šta ima novo? Ne čujem te. Šta ima još? Šta radiš? Šta ima novo? Šta ima novo? Šta radim? Da. Pa, iskreno, čudija tvoja stvar. Nisi meni prijatelj, niti bilo ko da tebi pričaš. A, nismo ni prijatelji još. Da. Ja ga drkam na tebe ovde, ti kad nismo ni prijatelji. Šta? Ja ga drkam na tebe ovde, brate, ti kaže da nismo ni prijatelji. Pa možeš samo da ga drkaš, što ti je ostalo. Tako ćeš i posle izlaska. Šta da ti kažem? Ne mogu. Hoćemo, pravimo bebu kad izađemo.
Šta? Hoćemo pravimo bebu kad izađem. Ne čujem. Hoćemo da pravimo bebu kad izađem. Dobro, aj ti sad zezaš sam. Ne zezam, alo, ne zezam te debilu. Ja nemam vremena stvarno sad ni da pričam više. Alo, Mario, najzbilje te pitam, brate. Pa ne znam kako možeš da me pitaš takve gluposti, molim te. E, sam ne mi se smiješ tu. Žao tebe, kunem ti se, dečko, ti si stvarno prst. Tebi nema pomoći, razumiješ, tebi ne znam šta treba da se desu u životu da bi se ti upamestio. Hoćemo pravimo bebu, brate. Ja sam te skoro zaboravila napolju, meni je, kažem ti, stvarno krenulo u životu. Jebi ga, bila sam godinu i po dana slepa i to je prošlo, ti si mi spasao tim što si ušao tamo. Hoćemo pravimo bebu. Naravno da nećemo. Naći ću ti neku... A što lažu? Mada ne znam koje buste li to žele. Da vam razumijem te pitan, ajde. Ajde, ući će ti neka možda koja te ne zna od polja, pa možeš njoj da praviš. Hoću da odgovoriš, bre. Ne čujem se. Ne lupaj, bre, sve.